Zgranut. Nakon što je otkriveno da je Dalila Dragojević slagala naciju, ali svog supruga Dejana Dragojevića da će se odvojiti od Stefana Karića, za drugari su ostali u šoku. Naime, video materijala otkrio je razgovor o Dalilinoj prošlosti tokom kog je Karić ispričala detalje za koje Dejan nije znao. Vidno šokiran činjenicom da je njegova supruga krila stvari od njega, Dejan je ustao pred svima i prokomentarisao. Što se tiče snimka, znam određene stvari, ali neke ostale stvari me ne zanimaju, za ovo što su pričali znam i od Stefana i od strane nje. Ja sam u tom trenutku rekao šta meni smeta, ali mi više ne smeta. Čestitao sam momku slavu, ne mogu ja pobeći od njega, izjavio je Dejan.